Imaju 10 sekundi, jaje na leđa, ko će napraviti više sklekova? Može. Nisu spremni? Kuhana. Ok. Jesmo spremni, Luka? Yes. Idemo. Cure, vi brojite, iza kamera, može. Četiri, sad. Stop. Ovo je moj na pola bio zadnji. Brojali smo ga. Znači, 9 za Alex. 7. Neka nam neko skine jaja.